Dnevnik vina, epizoda 15. Danas pravimo jedan brzi, da kažem, vinski let u Francusku, jer u sezoni 2 smo lokali samo srpska vina. Da. Non stop. Čak smo i pili u vinotekama samo srpska vina. I bila je tema da li ćemo sad da se držimo striktno Srbije, pa da onda skoknemo negde drugde u sezoni 3, ali danas pravimo jedan brzi izlet u Francusku, kako bi dali omaž jednoj jako, jako cool večeri koje smo imali u Delis gastronomije i pokloni u Njegoševoj, gde smo probali jedno desetak francuskih vina, crvenih i belih, jedna degustacija, prva ozbiljna degustacija koju smo imali sa ozbiljnim ljudima na... I bili su sirevi neki koji su nas oduševili. Da, cijela ono spika je bila, da, bila je full, i onda smo odlučili da epizodu 15 posvetimo tome, jer smo se vratili baš happy, i s tim danas pijemo jedan francuski chardonnay koji predstavlja Francuz među nama. Da. Francusko vino, dobro, to smo već rekli. Vinarija sad José Drouin, chardonnay, godina 2015. Evo etiketu. Da, cena je 1490 dinara. 1490 dinara. 1490 dinara, tako da ono, pristana cena. Generalno, vina su, dosta vina koje smo probali su bile iz ove... José. Da. I bio su vrlo cool. José Molinog. Šta nas je ono oduševilo? Božule je bio strava neki. I Samur. Da. A ne znaš šta ti je bilo došao do ne ili... Ne, nije. To je specifična neka vrsta grožđa taj. Mislim. A, Muscadet možda. Da, Muscadet i taj da. Samur, ne kako se zoveš. Samur. No, Chardonnay. Jak miris na dinji. Baš jako se osjećam. Da, baš je sladunjamo. Uf, sad, pogotovo posle druge čaše, klizi. Ali da li ima kiselinu tu neku koja meni... Da, sad imamo nešto kao ananas varijantica, ona te kiselina. Da. Ali pretežno se sladunjavo, kiselo, malo suvkasto, i jako mi sviđa. Da, ozbiljno što? Da, ozbiljno. Mogu dobro miris. Baš chardonnay mi je do sada ono... A? Inače volim chardonnay, ali sad sam baš svučen ka njima skrv. Ali ono što mi je bilo zanimljivo što je Kika rekao, chardonnay srpski koji smo pili, ja ne mogu da kažem da sam bio nešto ono kao wow, kao recimo Aja sad Brso, ovaj, i Rulije bio. Da. Rulije je bio malo mlađi, pa ste rekli. Ja mislim da bi trebalo ono slobodno vreme da stavimo francuski chardonnay i srpski chardonnay, ali nađemo bolje srpski chardonnay i da vidimo... Da, mogli bi to. Mogli da upoređujemo inače kao naše sa stranim, pa da, da imamo razliku. To bi zapravo bilo cool deo. Da. Epizoda 16. Biće jedno strano, jedno domaće. Vibe Bulletin, brze vinske informacije iz sveta vina Kosti Vukašina. Prva informacija je jedna cool aplikacija koju mi je pokazala jedna moja drugarica, zove se Vivino. I mislim da je na App Store-u i na Google Play ista priča. U svakom slučaju, tu se da kažeš da je to neka mini društvena mreža za vina, ali glavna poenta jeste što uzmete flašu, ja ću izbaciti telefon sad preko mene, ali uzmete flašu, slikate vino i on će prepoznati etiketu i izbaciti vam, da kažem, neko profil na profil na Vivino. Cijena vam, tamo možete ostaviti komentar, možeš da dodaš, lupam, kad napraviš vino, dodam te, pa te pratim, pa pratim šta piješ, ti pratiš šta ja pijem. Pa da, kao mini društvena mreža. Da, bukvalno ono bar kod spika, vrlo je cool, besplatna je. Druga stvar je, ovo, to smo videli na Instagramu, specijalna promocija italijanskih vina. 16. februara u fabrici Beograd. To je neki karneval sad. Šahatone, može. Tako da ćemo to ići sigurno. 16. februara 2018. Te si rekao da je? Fabrika bar. Fabrika Beograd, mislim sad. Cool. Znači nemamo izlet iz Beograda. Nemamo. Italijanska vina, to isto dugo nismo pili. Ali to je neki karneval sad, nije mi još jasno, nisam se još raspitao, ali... Nemamo da si to kao žurka. Servirano, bit će informacija više. Sledeće nedelje mi idemo u novu vinoteku koju nismo probali, u Bar Vukašini, ja jesam. Da, ti jesi. U Wine Artu, sad je to, na Dorčevu negde, nije ni bitno, ko hoće nek se javi, može s nama naravno, Vule časti, tako da... Slobodno dođe. Da, čekao si koga dođe za platu. Može to, najskuplja vina. Onyx i tipa zove. Da, Onyx. Da, imali smo komentar na tu reklamu. Da. U svakom slučaju, eto, pozivnica važi, Instagram. Preferiramo Instagram. Da. Pomogu smo neki smešni video. U sledeći epizodi.